koliko god su bile teške najave i koliko god je bila teška ova grejna sezona, ona je, kako kažu u toplani, kako smo iz meseca u mesec izveštavali, bila uspešna i bila bez smetnji. 15. aprila zvanično je završena grejna sezona, međutim, radijatori svih korisnika su i dalje topli. Detalje o tome do kada je pripravna toplana i kada, da kažemo, zaokružuje ovu grejnu sezonu, saznajemo od direktora toplane Bratislava Ćirića. Gospodine Ćiriću, da čujemo do kada ste pripravni i do kada možemo da očekujemo da radijatori svih onih koji koriste daljinski sistem budu topli. Pa kao što ste rekli, nama je zvanično, mislim na toplane, zvanično je grejna sezona završena 15. aprila, međutim, evo, zbog tog pada temperature, spoljnih temperatura, mi smo nastavili sa isporukom toplotne energije, nekada u režimu celodnevnom, nekada u režimu ujutru i uveče. I ono što naši krovni dokumenti koje donosi Skupština grada i uopšte svi dokumenti definišu da mi budemo u pripravnom, nekoj vrsti pripravnosti do 3. maja. Naravno, mi ćemo to da poštujemo, ali evo, spoljne temperature polako idu naviše i danas mislim da sa ovom isporukom toplotne energije od ranih jutarnjih časova da ćemo danas završiti grejnu sezonu. Naravno, naše postrojenje ostaju aktivna i pripravna i ukoliko dođe do pada temperature, mi ćemo ih pokrenuti i obezbediti tople stanove našim korisnicima. Za sada, kako stvari stoje i kako prognoza kaže, mi danas završavamo grejnu sezonu. I mislim da stvarno moramo svi oceniti ovu grejnu sezonu kao veoma uspešnom. Od svega toga što smo strahovali, ono što je bilo dobro, imali smo energenta dovoljno, ni jednog trenutka nismo imali niti najave da ćemo možda ostati bez energenta. A sve ostalo i rast cena, svi smo svedoci toga, čak smo i mi koji stvarno vodimo račun o tome i o našim korisnicima bili prinuđeni da dva puta korigujemo cene na gore. Sada je koliko povećanja ako gledamo sezonu generalno? Gledamo sezonu, od početka sezone imali smo dva povećanja, jedan pred sam početak sezone od 12% i jedan od 1. januara ove godine za 5% i to je u odnosu na druge toplane stvarno minimum povećanja i eto, energent je više puta imao povećanje cena, evo, očekujemo i struju ovih dana da ponajavamo iz medija i gasa, ali eto, mi smo grejnu sezonu završili. Tek nam prestoje analize koliko je koštala ova grejna sezona za naše korisnike. Mislim da i pored tih poskupljenja, a zahvaljujući tehničkoj službi koja je stvarno uradila sve da imamo što manje gubitaka, podstanice smo korigovali onako kako treba i mislim da će finansijski i pored tih poskupljenja biti na nekom nivou od prošle godine. Hvala još jednom. Hvala i vama.